Dobrodošli u Biskast. Ja sam Katarina Korać i danas ćemo zajedno uploviti u svet društvenih mreža i veštačke inteligencije. Moj današnji gost je marketing stručnjak Petar Vasić. Petre, dobrodošli u Biskast. Bolje vas našao. Kako ste? Evo, odlično. Petre, kako ste otpočeli vašu karijeru? Šta je ono što je dovelo? Počeli ste sa prodajom? Ne, moja karijera je u stvari počela, da, lepo si rekla, sa prodajom, ali ja sam prodavao, tapko sam karte na 25. maju, koje sam prethodno ukrao od profesora fizičkog. Katastrofa, da, mislim to su 90. Posle toga sam svašta nešto radio u životu. Mislim, ne znam, ko se seća od gledalca 90-ih, to je bio stvarno shit fest i morao si nekako da se snađeš i biti preduzetnik, uopšte nije bilo ništa zanimljivo. Bilo je, on valja neku robu, vara neke ljude, ono, bukvalno. Ali, kažem, vremenom, kako je to, ta ideja sazrevala u meni, da jednostavno, ako hoćeš stvarno da zaradiš, ne možeš da budeš zaposlen. Odnosno, ako si zaposlen, možeš tačno da izračunaš koliko ćeš do kraja života da zaradiš. I nekako ta definisanost života mi je bila ono kao, ne, ja ne bi. Ja bi, makar da imam manje, ali da ono kao može da se desi svašta, znaš. I ja sam tada rešio da budem preduzetnik. Kako si isplanirao koliko ćeš da zarađuješ, pa ne, ali, čime, znaš, ćeš da se baviš? Mislim, prosto staneš ovako, kaš, evo, ne znam sad gde ću, tapkam. Da. I onda idem sa prodajem, preprodajem robu, šta, kako ću da se osmislim, šta ću... Pazi, ideja je, znači, ako radiš za nekoga, ti imaš platu. I kažeš, okej, da se plata diže 15% svake godine, ti možeš da tačno izračunaš do kraja života koliko će da prođe para kroz svoje ruke. A kada si preduzetnik, kažem, može svašta da se desi. Sad, ja sam nekako na početku, sad nisam razumeo niti preduzetništvo, niti šta su leveridži, niti čime ja treba da se bavim. Tako da sam svašta nešto radio. Ja sam prodavao na ulici upaljače, mislim, u jednom trenutku. Znači, potpuno gluposti. Ali kada sam se preselio u Sloveniju, igrom slučaja, sam počeo da studiram marketing i marketinške komunikacije. I odjedno sam počeo da se upoznajem uopšte sa preduzetništvom. Tada sam i ušao u, to se zvao Ljubljanski univerzitetni inkubator. Napravio svoju prvu firmu gde sam dobio. Gde sam faktički prodao deo preduzeća i uzeo investiciju kako bi proširio celu firmu po Sloveniji i posle po Nemačkoj. Ti si poznat po društvenim mrežama, ljudi te prate, slušaju, govoriš o biznisima, o veštačkoj inteligenciji i tako dalje. Reci mi sada, kada bi mogao da biraš neki biznis, koji biznis bi izabrao? Pa trenutno definitivno bi to bilo nešto što ima veze sa veštačkom inteligencijom. Jer jednostavno to nam daje najveći leverage. Odnosno, ono što mi ne razumemo šta se desilo tačno je veštačka inteligencija je nama omogućila da skejlujemo nešto što do sada nismo mogli tako lako da skejlujemo, a to su ljudi. Ti da bi napravio organizaciju recimo od 100 ljudi, tebi treba stvarno mnogo vremena da istreniraš te ljude, da ih nadgledaš, da im objasniš kako se to radi, da napraviš sve te procese i svi da se pridržavaju toga. Sa veštačkom inteligencijom faktički mi to možemo vrlo brzo da uradimo tako što ćemo da napravimo, znači, AI-eve koje će da rade određene stvari bez stajanja, bez bilo kakvih, da kažemo, traženja veće plate i, by the way, skoro besplatno. Hoćeš da kažeš da zapravo veštačka inteligencija će moći da nas zameni? Pa, već nas menja u dosta stvari. Znači, ajde, vratit ćemo se koje poslove će to, okay, i tako dalje, ali ajde da se vratimo na društvene mreže, konkretno. Koje društvene mreže donose najviše zarade? To je koja društvena mreža? Pa, pazi, društvene mreže su generalno komunikacijski kanali. I tako moraš da ih gledaš. Tako da, znaš, kao, ako je neko dobar u Pinterestu, njemu može taj komunikacijski kanal da donese nevjerovatno puno novca. Iako je TikTok, recimo, stvarno ima nevjerovatan reach, ako ti ne znaš da ga koristiš, bit ćeš zablokiran na onih 200-300 pregleda i to je to. Tako da, svaka društvena mreža, da kažemo, ima neki svoj sleng i trebaju ti određene veštine da je savladaš. Tako da, ja mislim da trenutno TikTok i LinkedIn su da kažemo, viralnije mreže, mreže gde možemo stvarno najbrže da dođemo do najvećeg broja ljudi. A šta je potrebno da bi taj neki video postao viralan? Okay. Mislim, mora da postoji nešto, nije isto kada nešto objavim ja, a ti sad, hajde da stavimo kao da i ti ja imamo jednak broj pratilaca i jednak broj korisnika do kojih možemo da dopremo. Kako će, na primjer, tvoj video biti gledaniji? Ok, znači, mi smo ušli u nešto što se zove interest graf. Više nismo u social grafu, odnosno, apsolutno nije bitno više koliko te ljudi prati.
to prvo moramo da razumemo. I sva preduzeća koja zahtevaju od direktora marketinga, pa koliko se povećao broj pratilaca, jednostavno nisu u kontaktu sa realnošću. Trenutna realnost je da mi moramo da gledamo koliko mi imamo impresija, koliko mi imamo reach-a. Znači, do koliko ljudi smo došli i koliko puta je viđena naša poruka. Znači, to su metrike koje treba da pratimo. E sad, kako mi da dođemo do najvećeg broja pregleda? Ispostavilo se da treba da napravimo kvalitetan, zanimljiv sadržaj. E sad, šta je kvalitetan, zanimljiv sadržaj? Obično sadržaj koji ima dosta vrednosti za gledaoca je kvalitetan i obično je zanimljiv, zato što ako pričaju, recimo, o marketingu i mene zanima marketing, naravno da ću da pogledam taj klip. Ali ako priča nešto generalno, ok, to neće biti toliko zanimljivo. E sad, ispostavilo se da od svega je najgledaniji je u stvari video. Znači, imali smo blogove, imali smo Instagram slike i carousel i kroz sve to smo prošli, ali izgleda ovi short format videi, znači kratki videi su nama najzanimljiviji. Kako napraviti dobar, kratak video? Ovo je dobro ako preduzetnici neki gledaju da razumeju. Znači, svaki klip se sastoji u stvari iz četiri dela. I ja to zovem anatomija klipa. Ako ne postoje ta četiri dela, to ljudi znači samo otprilike snimaju nešto i mole Boga da će da ode vjerovno. Prvi deo je hook, znači nešto što će da ti zaustavi prst, što će od svih ostalih nadržaja oko tebe da usmeri pažnju tu. Jel tebi telefon, televizija je upaljena, mama ti nešto priča, komšija, znači svašta se dešava i ti listaš i na kraju krajeva gledaš druge klipove, zašto bi neko zaustavio prst? Znači to je hook. Ili je nešto neverovatno ću da kažem ili će da izgleda nešto, kako god. Onda imamo rehooking. Znači, od te prve, odnosno druge sekunde do desete sekunde mi moramo nekako da povežemo sa trećim delom koji se zove vrednost, gde ćemo mi u stvari da ispričamo šta hoćemo da kažemo. Ali taj rehooking je krucijalno bitan i obično ljudi i agencije koje prave te short format vide zaborave na taj deo. Ele, kada povežemo ta dva dela, dajemo vrednost i na kraju imamo taj četvrti deo call to action, odnosno šta mi hoćemo da taj naš gledalac uradi, zaprati, klikne na link, ide kupi ili kako god. Znači, to je anatomija. E sad ima još jedan layer, ovo se ispostavlja kao neki consulting, ali gledaj, stvarno je bitno. Drugi layer je u stvari layer priče. Znači, mi imamo onaj dramski trougao, što svi znamo, uvod, razrada i zaključak. I ako nemaš, znači, ovo je format, ovo je šta ćemo da pričamo. Imamo glavnog heroja, protagonistu, koji dolazi do nekog problema, rešava taj problem i dolazi do katarzičnog zaključka. Znači, ako mi nemamo tu strukturu, ljudi jednostavno neće to da gledaju. To su kao oni, znaš, oni filmovi, oni art filmovi što niko ne gleda. Mi volimo hollywoodski film jer drži taj format. E sada, ovdje je jedan trik. Čekaj, to rade svi freelanceri koji su na društvenim mrežama, koji privlače pažnju, imaju pratioce, preglede i tako dalje. Ali, na primjer, ajde sada da uzmemo primjer nekog freelancera koji će zaraditi određen novac, jer svi rade za novac, jel tako? O kojoj sumi mi pričamo? Znači, koliko je to što može da se zaradi na društvenim mrežama? Pa gle, mislim, ti možeš da gledaš koliko tebe košta CPM. CPM je koliko tebe košta da dođeš do 1000 ljudi, znaš. I možeš na osnovu toga da uzmeš i da naplatiš, recimo, sponzoru. Ti ako si influencer, kažeš, ok, ja ću da, ne znam, taj produkt držim u ruci ili ću da ispričam nešto o njemu i ako ode ovaj klip na toliko, ja mogu da ti zaračunam toliko i toliko para. Sve zavisi. Ako si ti nepoznat, možeš bukvalno da kažeš, ok, toliko pregleda, toliko para. Ako ti si poznat, onda ti možeš da njemu zaračunaš i svoj brand. Kažeš, ok, ja ipak imam neki brand i ti ćeš da se očešeš o moj brand i to košta. Tako da, u zavisnosti od toga ko si ti, koliko si poznat i šta predstavljaš na društvenim mrežama, to je vrlo bitno. Znači, kada ljudi pričaju, ti si influencer. Retko ko je influencer trenutno, bar u Srbiji. Jer ti gledaš, pratiš neku devojku zato što ima, znaš, sifone, ovo, ona i sve, ili ne znam, ovaj se slika pored Rolls Royce, nije ni bitno. Influenceri su ljudi koji mogu da utiču na tebe, na tvoje mišljenje i na tvoje stavove. I to se naplaćuje. A ja sad ovako kao potrošač stanem i kažem, ok, ja pratim neku određenu poznatu ličnost koja promoviše određeni brend. Kako ja da znam da li je to što ona govori da je to najbolje, zapravo zaista proizvod koji bih ja trebala da kupim, ili je to zapravo plaćena reklama koja u suštini, kako kažu svi kao ne, ja ne radim za novac, u stvari
svi radimo za novac, je li tako? Da. I mnogi ljudi će se dotaći toga da kažu, ok, nema veze, ja imam jedan brend, ali ovaj brend ću da promovišem zato što će mi sponsor platiti. Kako ja da se naupecam kao potrošač i kažem, čekaj, ovo je dobro, a ovo ipak možda i nije? Jasno, gledaj, mi smo u početku ovoga, mislim, iako se misli, o to je već godina, ne, ovo je sam početak, mi kao civilizacija počinjemo da se navikavamo na ovaj vid komunikacije i marketinga. Tako da, sada vidimo gomilu nekih influencera kojima je skoro svaki post prodaja nekog produkta. I čak jedne nedelje govori o jednom produktu, druge nedelje će bukvalno to o konkurentovom produktu da priča sve u superlativu. Ja mislim da vremenom će u stvari da ostati samo influenceri koji su, da kažemo, koji se drže svoje reči, koji stvarno upotrebljavaju taj proizvod, koji stoje iza tog proizvoda. I onda ćemo mi njima više verovati. A kako ja da znam to? Morat ćemo sami da izgradimo naše stavove. Znaš, jer ako ti pratiš, ajde, neću da govorim imena, neku influencerku i ona priča o šminci, ovoj, pa onda sutradan ovoj drugoj, pa onda ispostavi se da nije istina, onda ćeš kažeš, ok, ti si izgubila kredibilnost kod mene. Ali ako vidiš neku influencerku koja se drži toga, i na kraju krajeva novi influenceri obično imaju deo vlasništva tog proizvoda, ako nemaju potpuno da je njihov proizvod, kao recimo Mr. Beast sa svojih Feastables i ostale, Beast Burger i ostale brendove koje ima, on kaže, da, ja stojim iza toga. Moje ime i prezime je iza ovog brenda i naravno da ćeš onda da mu veraš. Ti si često pričao o biznisima i kako zapravo neki poznat brend drži svoju cenu, da li opravdava kvalitet ili ne, u zavisnosti od nekog manje poznatog brenda koji je možda kvalitetniji. Kako da se taj brend koji je, na primjer, evo ja sad hoću da krenem da se bavim, ne znam, naočarima. Hoću da prodajem naočare. I sad, kako ja da kažem, ok, ja ne mogu da dostignem svog konkurenta koji je itekako poznat, ali ja bih voljela da opravdam svoj kvalitet cenom, je li tako? Da. Pa gledaj, prvo moramo da razjasnimo šta se tu stvarno dešava. Znači, cena je nešto što ti zaračunaš nekome, dok je vrednost nešto što on dobije. Ako te dve stvari nisu, da kažemo, iznivelisane, onda to nešto nije u redu. E sada, ti ćeš onda da kažeš, dobro, ali kako onda Louis Vuitton torbice koštaju, ne znam toliko, ali naplaćuje to mnogo više. Stvar je da ti u stvari dobiješ jednu vrednost koja je, da kažemo, nevidljiva, a to je vrednost brenda. To je vrednost da ti kada nosiš Louis Vuitton torbicu, u stvari signaliziraš neke stvari i to košta. Ali on je u stvari investirao mnogo novca u brend i ne u materijal, mada su svi materijali dobar, ali i zato je mogo toliko da naplati. Tako da kada postavljaš cenu, ti u stvari gledaš koju vrednost će da dobije tvoj potrošač za tu cenu. Ja svima kažem, to najbolje je da on dobije 10 puta više nego što mu ti zaračunaš. Samo moraš da smisliš kako ćeš to da uradiš. Tako da ljudi se upecaju vrlo kao, ok, ja ću da proizvodim naočare, vidi Prada, prodaje za 200 evra, prodavat ću ja. Da, Prada ima ime koje je gradila mnogo dugo. Da ti moraš nešto da smisliš, da daš vrednost koja je 10 puta veća i da zaračunaš mnogo manje i onda će taj biznis faktički da funkcioniš. Evo sad u sezoni ovih novogodišnjih praznika, često su bila neka sniženja, marketinški trikovi na sve strane. Kako da se odupremo da zapravo kupim ono što mi ne treba, ako ja vidim da je nešto na 50%, na 80% i kažem, uf, ovo će mi možda trebati za par meseci, a možda mi realno ni ne treba. Koji su to trikovi gde nas namame da zapravo i posle toga ostaneš njihov potrošač? Jasno, gledaj, ljudi, kako bi rekao, znaš, kao ti zarađuješ novac i opet ubacuješ taj novac u sistem i tako ekonomija funkcioniše na kraju krajeva. Šta mi sve kupujemo? Mi kupujemo ne samo funkcionalne stvari, nego kupujemo dosta stvari koje su psihološki, da kažemo, neki stubovi na kojima se mi oslanjamo. Znaš, muškarac u, ne znam, poznim godinama koji ima problem sa erekcijom će kupiti BMW Cabrio. Ne da bi se prevezao iz tačke A u tačku B, nego da bi u stvari, da kažemo, izlečio taj blagi kompleks koji ima. Tako da BMW Cabrio služi za to, prvenstveno. To je, by the way, njihova ciljna grupa. Ali šta hoću da kažem? Hoću da kažem da mi dosta puta gledamo, aha, šta si to kupio, jesi ne totalni ludak, zašto bi dao tolike pare za tu stvar? Da, dao bi zato što ti neku drugu potrebu u stvari zapunjava. I sad, popusti i sve to, naravno, to su sve trikovi, mislim,
da kažemo, taktike kako preduzeća pokušavaju da dobiju svoje kupce. Ti nenormalni popusti obično dolaze do toga da bi neko našao svoju stranku, pa čak i gubio u prvom nakupu, ali je bitno da se stranka oduševi produktom i on kaže, ok, ja ću da zarađujem, mi to zovemo lifetime value of the customer. Znači, godinama će on biti moja stranka. Ako sada bude probao ovaj moj produkt i bude totalno oduševljen, naravno planiramo da će onda kupi i da bude dalje u mom sistemu. A koji su to trikovi kojima još, osim sniženja, se proizvođači trude da dođu do potrošača? Pazi, mislim, trikovi, ajde, cijel marketing je pun takvih nekih reči koje su stvari, da kažemo, loše, pogrdne, znaš, kao, to nisu trikovi, ali, znaš, realno... Pa neke veštine koje da, su stekli veštine, vremenom, da, tako, okej, okay, nisam nikakav ružan... Da, da, ne, mislim, ali definitivno gledaoci na marketing gledaju kao nešto, jaj, prodaš maglu ili kako god... Glavna stvar u komunikaciji je u stvari da mi shvatimo koje su potrebe. Jer mi ako razumemo potrošačke potrebe, mi možemo onda da zadovoljimo te potrebe. Inače, to je sama definicija marketinga. Marketing zadovoljava potrebe tržišta. To je to, ništa drugo. Tako da mi imamo Maslovu hijerarhiju potreba koje su od osnovnih do sve kompleksnijih i mi gledamo šta je u stvari to što tebi treba. Znači, recimo, tipičan primjer je da ako ljudi ne kupuju bušilicu, ljudi kupuju rupu na zidu. I ti sad ako reklamiraš bušilicu, niko neće faktički to toliko da razume, jer ne pričaš o njegovoj potrebi. Ali ako pričaš o rupi, o zidu ili još bolje, okačenoj slici, jer žena onda neće biti srećna i sve će biti kako treba, onda tebi klikne, aha, pa meni treba bušilica. Tako da, to su, mislim, nisu trikovi, to je pravilna komunikacija. Ti moraš pravilno da detektuješ problem, da objasniš, gledaj, ti imaš taj problem i ovo je produkt ili usluga koja je lek za to. Tako da, to nije nikakav trik, to je čisto jasna komunikacija. Internet mi je donao još neke potrebe u smislu, ja sada umjesto da odem fizički u prodavnicu i kupim majicu, pantalone, hleb, šta god da mi zatreba, ja sve imam na klik. Kako fizičke radnje mogu da se izbore sa online prodavnicama? Da, da, mislim, to je stvarno veliki problem fizičkih radnji. I ja mislim da fizičke radnje trebaju da vide šta oni mogu da ponude, a online prodavnica ne može da ponudi. Prva stvar koja mi pada na pamet je čovjek može da proba taj produkt ili na kraju krajeva uslugu. Tako da ja mislim da trebaju da raspakuju svoje produkte, da neko uzme i da može da ih proba, da vidi kako to funkcioniše. Mislim da to je jedna vrlo, da kažemo, velika prednost prodavnica, fizičkih prodavnica. Druga stvar je da mogu da u stvari jasnije vide svoj community. Da ljudi koji dolaze u te prodavnice, oni tu trebaju da imaju interakciju sa njima. Jer jedno je da sam ja deo community-a online, a jedno je da ja fizički dolazim negde i mogu da postanem deo tog community-a. Tako da ja, ako bi imao, da kažemo, neku prodavnicu fizičku, ja bi na taj način gledao taj problem. Jer definitivno oni moraju nekako da daju neku dodatnu vrednost. Pošto realno imaju zaposlene, moraju da plaćaju rentu i sve ostalo, imaju veće troškovi i moraju to da zaračunaju u svom produktu, moraju da smisle kako će da nadgrade i ja predlažem da to budu usluge. Znači da smisle set usluga oko tih produkata koje bi mogli da dignu tu vrednost. Evo ja, na primjer, se sada bavim trenutno ovim poslom i voljela bih da imam neku dodatnu zaradu na društvenim mrežama. Kako ja mogu da krenem? Što je ono što mogu da radim da mi dođe kao neka dodatna zarada pre nego što, na primjer, postane glavni izvor prihoda ili uopšte ne želim da mi postane glavni izvor prihoda? Gde su tu granice? Kako dolazi do toga? Da, pazi, mi postajemo, naše ličnosti u stvari postaju sve više i više digitalne. I to mi moramo isto da razumemo. Mi smo navikli na naše, pošto smo u fizičkoj formi, na našu fizičku aktivnost, šta mi radimo i koji input damo i koji output ćemo da dobijemo. Mi moramo da razumemo da na internetu naše persone u stvari imaju dosta veći leverage. Mi možemo da snimimo klip i taj klip može da pogleda milion ljudi. Tako da, ono što bi ja radio, ja bi u stvari gledao gde ja mogu da imam najveći leverage. Ok, na digitalu. Ako već praviš ovu emisiju, znači kao, ta emisija odjednom će tebe kao Katarinu brendirati. Ta tvoja, da kažemo, ajde ovako da kažemo, ta tvoja persona koju trenutno gradiš preko ove emisije, ona je dosta šira. Ona će da živi na Instagramu i na Facebooku i na LinkedInu i odjednom ti gajiš od sebe brand.
taj brend danas sutra može da izda knjigu koja će da bude, ne znam, savjet, biznis savjeti za, ne znam, ja, online preduzetnik, šta god daje. I onda gledaš šta je u stvari, koliko je elastičan tvoj brend, šta on sve može da pokrije. Ne znam koliko znaš o terminu elastičnost brenda. Znači, koliko jedan brend može da pokrije i da mu ljudi dalje daju pravo da može to da prodaješ. Tipičan primjer je Coca-Cola. Coca-Cola, recimo, ne znam koliko znaš, ona prodaje i farmerke i svašta nešto, majice. I kada su krenuli da prodaju patike, tu se jednostavno slomilo. Ljudi im nisu dali, nisu jednostavno kupovali jer su valjda povezali smrdljive patike Coca-Cola, a mi to nećemo da se igramo. Šta hoću da kažem? Znači, tvoj digitalni brend treba da gradiš, odnosno svoju personu, i onda da vidiš šta možeš i na koji način da zaradiš jednostavno od nje. Hajde se sad vratimo malo na veštačku inteligenciju. Mislim da su određeni ljudi, da kažem, uplašeni da li će veštačka inteligencija zameniti njihova radna mesta. Neki se pa i edukuju da mogu da je koriste kao svoje veštine tako radi. Koje su to zanimanja koja će ta veštačka inteligencija zapravo zameniti? Da. Pa, najsmešnije mi je kada pričam. Nećete zameniti veštačka inteligencija, nego ćete zameniti ljudi koji koriste veštačku inteligenciju. To bukvalno su rekli, zamenit ćete veštačke inteligencije. Ali ako ti imaš 10 ljudi koji su dizajneri i sad dođe jedan dizajner koji koristi veštačku inteligenciju i zameni sve vas, ok, to je to. Drugim rečima, 10% najboljih ljudi u određenim kategorijama će preživeti jer će koristiti veštačku inteligenciju i ostali ljudi će ostati bez posla. Te kategorije su faktički sve kategorije koje imaju veze sa inteligencijom. Mislim, ukratko. Sad, kada će nestati koje radna mesta, znači, samo je pitanje, ali kao što smo videli, dizajneri su otprilike bili prvi na udaru i dosta dizajna se već sad radi sa veštačkom inteligencijom, copywriteri, scenaristi i idemo dalje. Robotika u stvari još drži taj, da kažemo, još taj deo gdje će fizički poslovi biti ugroženi. Da kažemo, kada krene robot da te šiša, robot da te masira i sve ostalo. Smo li mi spremni uopšte za svet veštačke spremni ili ne, to nije bitno. Sigurno, ja mislim da nismo spremni. Mislim da dosta ljudi pocenjuju ovu tehnologiju. Ja sam bio na konferenciji pre par mjeseci baš u vezi veštačke inteligencije. Ljudi koji su se stvarno bave time i dalje ne veruju da će to biti, da će moći stvarno da nas zameni. Jer ovo se dešava. Znači, ajde da uzmemo primjer BART ili ChatGPT. Mi dalje ne verujemo 100% njegovim odgovorima. Jer s vremena na vreme on halucinira, to se tako kaže. Uzmi, bukvalno izmisli odgovor koji nije istinit. Ali ako pogledamo od prošlog novembra do sada, te greške se dramatično smanjuju. Dramatično, znači da kažemo da je tamo grešio 5-6%, a sada greši u 0,1%. Znači, mi možemo da kažemo, kada dođemo na taj nivo, da mi njemu potpuno verujemo, u tom trenutku faktički će sva ta mesta biti zamenjena. Bill Gates je nedavno rekao da je čovečanstvo na raskršću kada je u pitanju veštačka inteligencija i da nas očekuje nešto veliko. Šta je to što mi možemo očekivati u nekom periodu od 6 mjeseci do godinu dana? Ja mislim, u sljedećih godinu dana ćemo moći mnogo da se obogatimo. Znači, ljudi koji su blizu ove tehnologije moći će vrlo brzo da se obogate iz prostog razloga, jer će da ponude usluge koje će biti nenormalno jeftine i bit će nenormalno dobre. Sa automatizacijom plus veštačkom inteligencijom, znači, može svašta nešto se uradi. Ono što o čemu Bill Gates priča je da je faktički veštačka inteligencija poslednji pronalazak ljudi. Mi posle ovoga više ne moramo ništa da pronalazimo. Ne znam koliko si upućena, ali DeepMind je pre par meseci izbacio jedan dokument gde je izbacio 420.000 novih materijala. Čisto ti objasnim da mi kao civilizacija do sada smo izmislili samo 60.000 materijala. Samo čisto da razumeš koliko je to odskočilo. Što se tiče svih aspekata našeg života biće nenormalno promenjeni i ulazimo, ako ne zaznemo nešto dramatično, ulazimo u jednu renesansu gde ćemo verovatno imati svi mnogo para, mnogo dobara, mnogo usluga. Evo, nas je tvitovo pre par... Ali kako ćemo svi, na primjer,
imati mnogo para, a ako mene zameni... Da, verovatno para neće biti uopšte bitne više. Gle, čisto da razumeš, ok, znači BDP jedne države, ti si ekonomista, ali tako? Tako. Znači, to je koliko ljudi proizvedu, da kažemo, proizvedu u toku... Proizvedu, ok, u toku godine. Sada zamisli, nas je recimo, ne znam koliko, 6 miliona u Srbiji, od toga ne znam koliko ljudi radi i mi proizvodimo toliko i toliko dodatne vrednosti. Sad zamisli da mi uključimo i napravimo još 10 miliona ChatGPT-eva, odnosno agenata ih mi zovemo, veštačkih inteligencija, koji počinju da rade. Besplatno, potpuno. Znači, mi odjednom imamo još 10 miliona ljudi. A možemo da stavimo da imamo još 100 miliona tih agenata. Sad zamisli koliku dodatnu vrednost će oni da naprave. Tako da možeš da razmišljaš, zemlja, bilo koja, može odjednom da ima milijardu ljudi i da napravi nenormalnu količinu. Zato ti kažem, vrednost, mislim, verovatno novac će vrlo brzo izgubiti vrednost, jer ćemo imati sve usluge potpuno besplatne. Znaš, produkcija bilo kojih dobara će samo da se štancuje. Ja mislim da... Hoćemo da živimo onda, mislim. Imaćemo samo krizu identiteta. Većina nas je u stvari oslonjena... Mi jesmo ono što mi radimo. Mislim da će to morati da se promeni, nego ćemo morati da se okrenemo verovatno prirodi, deci, da nađemo filozofiji, da nađemo smisao našeg života negde drugde, a ne u našem poslu. Hoćeš mi kažu da će većina ljudi ostati bez posla i svesti se na one stare vrednosti koje su ranije bile? Ja mislim da će posao biti opciona stvar. Ako hoćeš da radiš čisto zbog svojeg mentalnog mira. A kako ću primati novac ako ne radim? Biće, ovi kažu, univerzalni inkam. To će biti univerzalni, ogroman inkam. Znaš, kao biće, ok, šta želiš ti u životu? Evo ti imaš i to je to. Razumi da... Znaš, ljudi ne mogu i dalje da razumeju da ćemo streamovati. I već sad streamujemo... Mi do sada streamujemo podatke, sad streamujemo inteligenciju. Mi smo naplaćivali našu inteligenciju. To smo do sada radili. Sada više nećemo moći, zato što jednostavno ovo je besplatno. Zašto bi ja tebe zaposlio za tvoju inteligenciju kada imam, by the way, nekog mnogo pametnijeg koji, pazi, ChatGPT je sada, ima IQ od 150. Einstein je imao 160. Vrlo brzo će on doći na 200-300, ko zna. Ne traži platu. Ne traži platu, ne traži, nije sluša. Nije nezadovoljan, ne dođe do nekih emotivnih slomova i tako dalje. Ja kažem, znači... Ali mene zanima, na primjer, kada mene sad bude zamenio neka veštačka inteligencija, ne kažemo, mi uglavnom to povezujemo sa robotima, ali kako god, može i totalno isto da izgleda. Mislim, pa mislim, bit ćeš sintetizowana na klipu, ti ista, ti ćeš sebe samo 3D da skeniraš. Ali šta ću ja raditi onda? Pa ne znam, što god hoćeš, bit ćeš na plaži, otko znam, nemam pojma, ne znam sad šta ti voliš da radi. Ali gledaj, opet, ljudi kažu, mi tamo dolazimo. Znači, bilo koja simulacija događaja nas dovodi dotle. Mi imamo par godina gde ćemo koristiti nju, da kažemo, kao štaku. To je fora. Ali to, sad koliko brzo ćemo da dođemo do te tačke da stvarno ne moramo da radimo, ja ne znam da li je to 3-4 godine, ali za te 3-4 godine bit će nenormalnih promjena i mi moramo da se naviknemo na to. Ali čekaj, na primjer, sada ja se ne razumem u veštačku inteligenciju i ja apsolutno što se tog dela tiče nemam ništa. Mene samo zameni neki robot. Znači, ovako, žargonski rečeno. Mislim, kako ću ja moći da ležim na plaži i da dobijem neki novac ako ja u tome nisam učestvovala? Mislim, morat ću od nečeg da živi, morat ću da idem u prodavnicu nešto da kupim. Da, država će morati da ti samo stavlja pare na račun. Ja ne znam da li će i dalje... Kako će se regulisati ti propisi? Oni kažu univerzalni inkam, da će da postoji. Znači, rećemo, okej, svi ljudi imamo po 20.000 evra svaki mjesec, to je to. Jel vam dovoljno nije, napravi još robota, mislim. Evo vam po 50.000. Mislim, pretpostavlja da će biti tako. Ali, ja kažem, ljudi veruju u te teorije zavere, to neko upravlja, niko neće da dozvoli da se to desi. Ali ja ne vidim kako neće se to desiti, znaš. Jel ako mi kažemo, ok, imamo 3D printere, imamo AI, ja ne vidim zašto... 3D printer ne bi isprintovao meni Ferrari. Mislim, mi kada dođemo na nivo da možemo da rearanđujemo atome, mislim, to je to. Mislim, kako je razlog. Meni se ovo veoma dopada, iskreno da ti kažem. Više nemam strah da li će me neko, ako će me neko zameniti ko će raditi, ja biti na plaži i čitati neku knjigu, meni je to skroz u redu. Ne znam da li si videla kanal koji je potpuno generisan od strane AI-a. Neki kažu da je isfejkiran, ali na kraju krajeva nije ni bitno. Zove se Channel One. To možeš da pogledaš.
potpuno ceo, znači generiše sa Twittera i sa svih mogućih strana vesti, sintetizuje ljude koji otvaraju usta i pričaju, mislim, nisu ljudi nego 3D modeli, koji pričaju vesti koje se trenutno dešavaju, zapakovane, izmontirano, sve, mislim... Možda će mi i nedostajati malo posla. Da, moguće. Pa to kažem. To kažem. Znaš, imaćemo... ovako deluje kao super jedan duži odmor, ali da, šta ćemo je... posle raditi? Upravo to. Ja ovo što sam rekao da ćemo imati krizu identiteta nije trivialna stvar. Jel, znaš, kao čoveka da staviš da ne radi ništa, kako se kaže... Znaš, kao, đavolja je igralište, ima tako neko. Znaš, ono kao, djavolja će početi da razmišlja da pravi neku glupost. Mi ljudi smo navikli da imamo probleme. I ako nam neko reši sve probleme, znaš, šta to znači? Na kraju krajeva gledali smo ovaj, sve filmove, to Aladin, čarobna lampa, znaš, kada uzmeš i može sve da ti se desi, obično ti filmovi ne završe kako treba. Tako da, nazdem. Hvala ti, Petra. Ja bih voljela da se sljedeći put kad se budemo vidjeli malo više prodobimo o ovoj veštačkoj inteligenciji. Možda će izaći i nešto novo o čemu ćemo moći da razgovaramo, a verujem da hoće. I hvala vama, dragi gledaoci. Vidimo se i sljedećeg puta kada ćemo pričati o svim aktuelnim temama. Pozdrav!